Šta je sa Mary Johnson? Bole leđa. Nisam tebe pitao, snobino. Dosta mi je vas i vaše svađe. Odbiti muškarca smrdi na nevolju. To me jako povređuje. Čime? Već si poljubio sjajnog Rosa. Zapravo, nikad ti se nije ni svidelo. Drugari, kviz. Kviz za vas koji učestvujete. Lajkujte i koga neuredni Gerald više voli, lepu Kate ili sjajnog Rosa. I obavezno se pretplatite. O, Ros, kako mi nemamo takvu strast? Oj, kičma, Ros, molim ti, skuliraj čudovište jedno. Mary Johnson, treba vam doktor. Zovem hitno od jutros, ali ne javljaju se. Sa ovom količinom domaćih zadataka nastavnici treba da dobiju bonus za lečnu terapiju. Halo, zdravo, hitna. Konačno, treba mi konsultacija doktora. Pregledala sam domaće cijelu noć. Ne mogu da ispravim leđa. Šta? Za 3 meseca? Mary Johnson, ovih dana se ljudi ne leče na tradicionalne načine. Ostavite ambulantu bakama. Da, Mary Johnson, probajte sa pijavicama. Zlatne stisi tako oštri zube, znate? Dobro čujem zbog zemljenog crva. Samo morate lek da potražite na internetu. Dosta! Sama ću da proguglam. Pišite! Hajde, pišite! Lečenje. Lečenje svih bolesti. Brzo. Metode lečenja. Lečenje starosti. Evo ga! Oj. Ćao, devojke! Kako ste mi? Da, devojke, to je moj drug iz razreda. Ne, nije defektan, ali... Ali... A za koga je tvoj live program? Za tvoje 3 popratioca? Baš si poznata. Da, uvređen muškarac se tako ponaša. Zašto me dodiruješ, neuredni Geralde? Imaš samo jednu životnu ljubav, sjajnog Rosa. Fuj! Slušaj, za nismo previše na pauzi. Okej, devojko, ne počinji. Ali stvarno, gde je Mary Johnson? Upravo tako, boluje leđa. A šta ako je... Johnson, izlečili ste se. Da, kako se sada osjećate? Sigurno ste spremni da ponovo radite. Deco, ne možete ni da zamislite. Osjećam se kao nova. Spašena sam od strane sjajnog učitelja, njegove ekscelencije, oca Durandora. Šta? Ništa. Ma sjajan iscelitelj. Kad me je pogledao, odmah je znao da imam problem sa leđima. Pa, nije bilo tako strašno pogoditi, s obzirom
tamna, dosta lupetanja. O, veliki otac je, ako niste znali, uklanja i ostale poteškoće. Znam jednu kućnu vešticu, da. A kakva je to budala? Durandor, veliki otac, jako sam mu zahvalna. Odlučio je da mi dozvoli da pratim njegovo učenje i da mu budem sledbenica. Kraj igre! Mary Johnson... Prvi stepen posvećenosti, očistiti točak svesti. O, sjajna metoda! Pa jesi se dovoljno pravila važna, ko je rekao za Google? Šta? Misliš da je ovo moja krivica? Pre nego što su Mary Johnson zapalila leđa, nosila je teške knjige. Stvarno, ako je bio previše lin da joj pomogne? Ross, mislila sam da si gentleman. Aha, bolje da izgubim Mary Johnson nego da prijatelj upadne u religiozni kult. A druže... Bratić! Dakle, ispranio je mozak. Pa ne znam, ne znam šta izmišljate, ali Mary Johnson je skroz okej. Dobrim je rukama i to nije religiozni kult. A zašto ste tako nervozni? Samo niste čuli šaputajući glas našeg oca. On sve grli pogledom. Da postanete sledbenik, morate da očistite svoj krug svijesti. Ove narukvice su napravljene od folije. Nosite to da se zaštitite od neverničkih čini. Šta kog đavola, neću to da nosim. Ovo je totalno bezukusno. Jel postoji naučni dokaz o zaštitnim svojstvima? A nisam razumeo, kakvih čini? Čini iskupljene školske uniforme i imućnosti. Inače vas čekaju siromaštvo, glad i sramota. O, ma ja se ne plašim. Ne znam ko se ne plaši, ali ja ću da se osiguram. Dobrodošla, sestro. Nevernici. Narode, otkrila sam da sektaši obično imaju psihijatrijske probleme. Možete da očekujete svašta od njih. Da pozovemo sestre. To su naši prijatelji. Moramo da ih pošaljemo kod njihovog, tog glavnog. Tačno, ali kako da dođemo do njega? On se upoznaje sa svima. Hajde nekog da mu pošaljemo. Lepo, Kate. Zašto mene? Zato što si beskorisna. Ja umem sa ljudima, sjajni Ross je moj najbolji drug, a pametna Julija moja devojka. Ko si ti? Okej, neuredni Gerald, izluđuješ me! E, stani! Moramo da uradimo nešto, a ne da se svađamo. Idem ja, posjedujem snagu uma i znanje o ljudima i religijuznim kultovima. Odupreću se i dobit ću podršku njihovog šefa. I strpat ćemo ga tamo gde treba da bude. Baš jednostavno. Otac, kako on sebe naziva, ima moć. Svako ko dođe pred njega to osjeti, pa sam tako i ja, zamislim. Shvatila sam i razumela da ga ne zanimaju arogancija i slabost. Dao mi je ruku i pozvao me kod sebe, a sada ja vama dajem moju ruku. Žao mi je, Julija. Ne razumete, otac nam nudi spas, a vi, nevernici, ćete zažaliti. Au, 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 au,
Kurđavola, beži bre! Idemo zajedno. O, veliki oče, daj nam čistoću svesti i čiste krugove. Ovo je nekako i cool. Hajde, pridruži nam se. Ubao, bao, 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 bao. Ubao, bao, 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 bao. Hajde i ti nam se pridruži. Ubao, bao, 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 bao. Ubao, bao, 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 bao. Ubao, bao, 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 bao. Ubao, bao, bao. Izgubio sam prijatelja. Sve prijatelje. Samo ti ostaješ Snobino. Zalepio si se za mene kao pijavica. Jer me izluđuješ. A koliko te već dugo izluđujem? Uvređen si što nisam tebe izabrala. Pa šta da sam tebe izabrala i dalje bi isto patio za svojim drugom jer te baš briga za mene. To je istina. Pa naravno, šta ima tako specijalno vezano za tebe? Ti si... Dobro, nema veze, nisam ti poklanjao pažnju, a i Darwin me izluđivao. Drugari, okej, okay, bez grljenja samo. Okej. Okay. Drugari? Mir, a šta da radimo sa sektašima? Nemam ideju. O, moje leđa! Moje leđa! Moramo da dozovemo našeg oca molitvom. Joj, što boli. Moramo da vratimo ovu sliku nazad. A šta ako to upali? Jesi li lud? Zovem hitnu. Šta se samo dešava? Sve će biti okej, ako ne bude više sektaških igara. Znaš da je bolnica cela puna pacijenata ovog iscelitelja. Mary Johnson je još i dobro prošla. Ne sećam se pola stvari, sem da sam delila svežnje novca. A ja sve svoje otrove. Da, moje činjeničko znanje nije pomoglo. E, a što bi se sve stvari uništile? Ovo je baš cool. Bau, bau, bau.